Ali ne u Srbiji, a da su Makedoni zove Vla, a da su Rumuni zove Arumun, a da su u Francuskoj zove Gal, Arumun, ne on, ne pričamo o njemu, pričamo o sebi, evo uzmimo za mene. E ja mogu u svakoj zemlji da se drugačije zove. Evo ja mogu da kažem, u Izrael odem, ja sam Rasim. Dođem u neku drugu zemlju, ja sam Francuz, u ovu treću ja sam Srbin, u četvrtu ja sam Jevrej. Mogu da dokažem joj neki grobovi, ne neki, imam 40 grobova u mom imanju Radovića, gde mi majka živa. Pa ja sad dokažem da pripadam i Jevrejima, i Srbima, i pravoslavcima, i katolicima, i Francuzima, i Belgijancima, imam i njihove papire. Pa evo sad da kažem da imam 50 ovaj pripadništva. Pa kako to, šta ti će me pitaš, pa čekaj bre, gde ćeš ti čoveče, gde si krenuo bre? Da, odakle ti svi ti pasuši? A ne znam u 19. veku kako sam se zvao. A ti me pitaš, dobro Jugoslav, a kako se ti zvao u 19. veku, početkom 19. veku? A ja kažem, pa ne znam kako se moji zvali, izgorala nam crkvene knjige. Ne može tako, shvataš. Naš problem koji mi imamo i koji je ovde ovaj, nemogući, dalje su tu Karađorđević i Obrenovići. I oni nek se biju između sebe, ne smete to meni. Neka i vezantolozi rade svoj posao, ni to mi ne smete. Nisam ja protiv toga da kažem da su oni neistiniti. Nisam ni protiv toga da crkva nastavi ovim putem. Nisam ni protiv toga da ova strana naša, odnosno srpska za koju sam ja, ne utvrdi da smo mi, da imamo najveću starinu kao autoktonost. Nisam ni protiv toga da Jevreji ne dođu od ozdo kod nas. Nisam ja protiv svih tih stvari. Ali sam protiv toga da stalno nas neko koristi, da ratujemo bez veze, da oni pregovaraju za nas, a da posle nam kažu da su oni stvarali naše društvo. Znači ovde je zamena teza samo napravljena. Da način na koji oni rade, vide ovo, je da oni profitiraju od ove društvene zajednice. Da njihova deca se školuju po Londonu, Parizu, Japanu, tamo i da završavaju škole i da oni posle dođu u Srbiju, budu tu u Ministarstvu inostranih poslova koji su nam preuzeli. Znači nemate jednog Srbina unutra. Ministarstvo unutrašnjih poslova. 40 godina nam drži ta ista grupacija. I nijedan predmet ne može završiti. Sud, u zadnjih 30 godina, nijedan predmet nije mogao završiti. Ni jedan jedini. Kome to odgovara? Pa tim grupacijama ljudi. Ja to hoću da dokumentujem. Ali ne kod nas. Nego na teritoriji ovoga, gde god su oni, gde god je njih 10.000, ništa ne funkcioniše. Njima odgovara samo haos, laži i prevare. I sve oni znaju. Sve oni hoće, sve oni mogu. A nigde ih nema, ni kad se ratuje, nigde ih nema ni sa ovim, nigde ih, osim kad se završi rat, oni su albanske spomenice, bili u zatvorima, logorima, oni su napravili zakone, kuće, stanove, sve živo i na kraju kažu, mi smo to što je. Čitava priča nam je tu. Dokle god ne vidimo tu paralelu, mi ne možemo, ja sam ti rekao, onog momenta ako nam padne Jerusalem i padne Prizren, ta dva grada, kad budu odvojena duhom, pričam ti kad im se uništi duh, znači ne pričam sad o teritorijalnom osvajanju, ja pričam kad više ne postoje duhovno, pogotovo Jerusalem kad teritorijalno padne, onda pada i Prizren, ne bi. Priča će sasvim drugačija biti za sve naše narode ovde, mi smo, kako mi kažemo, ne nadrljali, nego na... Tako.